Dobar dan i dobrodošli na Gimpi Fest 2017. Današnji dan je dan nauke u našoj školi. Ove godine, prvi put u gimnaziji, u cilju promocije škole, popularizacije nauke, naučne misli i kritičkog pogleda na svet, organizujemo ovu manifestaciju. Nadamo se da će svakog posetilaca pronaći svoj omiljeni štand, jer se danas, u okviru našeg malog festivala, predstavljaju skoro sve nauke koje se izučavaju u gimnaziji. Drago nam je što možemo da vas pozdravimo iz srca naučne misli i da zajedno izađemo iz profesora. Thank you.